Kvalifikaciona utakmica za svetsko prvenstvo u Italiji između Francuske i Jugoslavije, koja je odigrana u Parizu 29. aprila 1989. godine, ostala je u sećanju i zbog primopredaje legendarnog plavog dresa sa brojem 10. Pa interesantna stvar da je, možda niste znali za takav jedan podatak, ali eto, utakmica na Parku Prinčeva protiv Francuza, tada sam prvi put poneo dres sa brojem 10. Do tada sam igrao sa brojem 7. A Baždarević igrao sa brojem 10. E, to je prva utakmica praktično i od tada sam non stop nosio broj 10 u reprezentaciju. Kako ste podneli kad mu je Osim u Parizu uslišio želju i dao mu dres sa brojem 10? Koji ste vi do tada nosili? Nije mu on uslišio želju, nego ja. Je vas pitao ili? Informacija da je tačna ta, jer ja sam nosio od prvoga dana u reprezentaciji. Jer su oni mene smatrali ovako, da kažem, vođom i od prvoga dana sam imao desetku i ne znam zašto to Pixi traži, da li to bila 25. utakmica ili ne znam zašto. I ja mu je dao i meni to nije previše značilo. Meni je bilo važno da igram. I šef mi je pitao, Pixi bi volio da mu neki problema, ja sam mu dao i... Kom su novinaru rekli u avionu, reci Osimu da mi da desetku i sve će biti u redu? Mislim da je bio novinar Sporta. Mislim da je Brada Jovanović ili tako nešto. Brada, moguće, da. Mislim da je on bio, da. I on kaže kako se osjećaš i to, šta ima, mislim, jedna opuštena priča u avionu i tako. I ja kažem, Osimu da mi da desetku, reko i vidjet ćete kako će biti i bit će sve okej. Okay. Vidjeli smo to i posle. I bukvalno mu je neko preneo i kasnije ta povratna informacija koja je došla, bukvalno je bila ono u moju korist i rekao je imat ćeš desetku na Parku Prinča. I ja sam toliko bio ono i motivisan i srećan i eto, mnogo sam volio taj broj, eto. A nije vas Pixi lično pitao? Ne, on je pitao šefa, da se ja ne bi nadutio. Da li on može da pita, onda je šef rekao da će Ja sam imao jednom broj 5 protiv Velsa. Jer mi je Lalan Nikolić rekao, imam osjećaj da ćeš dati go ako ti dam peticu. Otkud mu sad da mi da peticu? Cardiff. I da mi peticu. Zato sam ja nosio dvije utakmice za redom peticu i u Splitu. I da mi ja dam gu, evo kažem, šta je ovo, Baba Vanga, došla sam. I posto toga kažem, Lala, vrati mi moju desetku, to nemo da... I onda mi je vratio desetku, jer sam ja, kažem, od olimpijske, mlade, juniorske, imam broj 10, tako da... Ta utakmica je bila izuzetno važna i za jednu i drugu ekipu. 0-0 je bio rezultat koji nama i tekako odgovara mnogo više nego Francuzima. Sećam se jednog fenomenalnog slobodnog udarca preko zida. Lopta udara u stativu i kasnije centar šut, katanecu na glavu i promašujemo jednu kolosalnu šansu. Ali utakmica je bila 50-50, da kažem. Ali možda za nijansu mi ipak bolji od Francuza, što nam je donelo taj nerešen rezultat. A on je bio bukvalno isto kao da smo pobedili. Znači, nikakve razlike nije bilo, jer smo s tim rezultatom znali da je Francuska praktično u autu i da će verovatno Škoti biti ti koji će biti drugi. Vujović i Stojković. I Pixi. Pixi, mi smo počeli zajedno, da kažem, i u A reprezentaciji. On je olimpijska, u mladoj nije bio Pixi sa mnom, ali u olimpijskoj da. Tako da smo onako gurali jedno 7-8 godina zajedno. Pixi, svi znamo, mislim, da ne trošimo reč, da je bio, kaže, majstor, da je bio artista, da je znao sve u fudbalu. Iako je, da kažem, bio još beba, kad smo mi već bili, da kažem, matori. Ali znao je da s nama živi, da igra i da upravo donese ono što je trebalo u toj reprezentaciji. Jer ja sam sa Pixijem već bio
u Titogradu protiv Velsa, ne znam ni ko je bio selektor. 4-4. 4-4 na onakvom terenu. Toza. Toza. Ja sam bio povređen tako, ali prije toga olimpijske igre i onako baš smo dobro sarađivali. Pik se igrao više po strani, jer je bio nezgodan, znao je da izribla, da, tako da... A, ja sam imao sreću da igram sa velikim igračom. Sušić, Vujović, Stojković, Ljuba Radanović i svi ti i Peruzović i prije toga, tako da meni nije trebalo da igram sa velikanima u svijetu kad smo imao te na našim prostorima.